Iza njih je gotova letnja pauza. Spremni su za novu sezonu. Kultna emisija 24 minuta vraća se od ove subote na Novu S i slavi jubilej. Zato je moj gost ovoga jutra Zoran Kesić. Dobro jutro. Hvala ti što si poranio. Dobro jutro, Nevena. Dobro jutro tebi i tvojim gledalcima. Zahvaljujem. Jeste se odmorili? Pa jesmo, odmorili smo se i čak smo se i umorili od odmora, zato što mi imamo dugačke odmore i zimi leti. Zimi, znači januar i pola februara, a leti ceo jul, avgust i evo pola septembra. Čekaj, i odmor može teško da padne? Pa može, zato što posle odmora dolazi nastavak posla, a tokom odmora ja se vratim onome što suštinski ja jesam i što me suštinski zanima, a to je umetnost, to je kultura, to su knjige, stripovi, serije, druženje sa prijateljima, alkohol, hedonizam. I onda iz te pozicije vratiti se našim temama je mučno, naporno, bukvalno moram da se nateram da mi bude stalo. Jer ako mi nije stalo, to se vidi u emisiji. Emisija je labava, ne može da penetrira do pažnje gledalaca i onda to nije ni za šta. Tako da prvi... Imaš neke mehanizme, pošto se isto osjećam, hajde molim te mi daj neki savjet. Pa nema savjeta, verovatno. Slično se osjećaš prva, druga, treća emisija ili nedelja, ali onda kad se mehanizam zalaufa, kad se postigne radna temperatura, onda po inerciji radiš ono što je tvoj posao i to je to. Da, jel pokušavaš da nadoknadiš? Jel ti sada se, evo, dva meseca ti nije bilo i sad se tu svašta izdešavalo. Ti pokušavaš sada to da nadoknadiš, da vidiš šta su radili uglavnom predstavnici vlasti? Pa mi tokom celog leta, mi iz naše ekipe emisije, mi na našoj Facebook grupi imamo prostor gde onako ubacujemo, samo ređemo ko šta vidi i šta nam može biti dobro za početak sezone i onda mi sve to nagruvamo u onu našu rubriku šta ste rekli, aman ljudi, bre. I tako je to jedna retrospektiva tih nekih najsmešnijih stvari tokom leta koje su bile. Da, šta ti je zapalo za oko? Pa bilo ima tu svašta, bilo je i u Skupštini nešto, bilo je, sad ne mogu ni da se setim šta je sve bilo, bilo je proslava Informera u Rosićima koja je okupila krem de la krem, ono, bukvalno gadosti. Bilo je svašta, ali nekako mi to, kažem, samo onako revijalno spomenemo u toj rubrici i nama je interesantni da se bavimo svežim stvarima. Pa ko u pekari? Ako nije sveže, ko će to da kupi? E, kad spominješ baš pekaru, prethodnih dana se svi bavimo, evo od juče u stvari u ovo vreme kada smo videli doručak predsednika Srbije, se bavimo i tim parizerom i tim pojeftinjenjem. I interesantnu observaciju juče imala profesorka Danica Popović koja kaže kako smo i mi negde saučesnici u poklanjanju pažnje. Mi se u informativnim emisijama bavimo, u satiričnim emisijama, u komedijama i u stvari kao da smo deo tog sistema koji je sam Vučić napravio. Se osjećaš nekada tako? Pa osjećam se tako, naravno. To je kao neko dete, bezobrazno dete, nevaljalo koje uradi neku glupost i sad svi pričaju o tome. Pa mislim, ali naša emisija je takva da mi upravo se bavimo glupošću i nekim ekstremima i glumatanjem, patetikom, melodramom. To je naš repromaterijal za našu obradu. I mi toga imamo u velikim količinama. To nam dolazi uglavnom od predstavnika vlasti. Ali ne zaboravimo ni opoziciju. Mislim, za nas je kao stvorena tema, recimo evo sad novi opozicijni raskol, što su Zelenović i Mikitić ukrali ćuti Facebook stranicu. I onda treba poručiti zarad mira u opoziciji, evo Mikitiću, vrati ćuti stranicu ili podnesi ostavku na mesto superadmina stranice. Jer ćuta je rekao da on krvlju, jesi videla, da je ćuta krvlju tu Facebook stranicu podigao. Mislim, ne znam kako krvlju, jer sa dva klika možda je on napravit ću mu ja. Ali eto, tako da ne kažemo samo vlast i opozicija pravi gluposti i mi na te gluposti reagujemo jer su smešne, jer nas kao građane nerviraju i onda to jeste za našu emisiju. Ali da, često pomislimo da bi možda mogli da ignorišemo gluposti jer kao dajemo im na značaju. U konkretnom slučaju parizera, da. I bavimo se parizerom, naravno, u pola epizode ćemo imati temu parizer, operacija parizer. Da. E, hajde da se osvrnemo, interesantne si teze iznao, juče sam videla da si dao intervju za novine Nova, to je preneo i danas, apropo opozicije, protesta protiv nasilja i ono što je meni interesantno, svi govore sada ono što se očekivalo, tokom leta će da posustanu, da ljudi odu na odmor, opašće ta energija, međutim, u ovim tvojim rečenicama sam ja videla jedan optimizam, ti kažeš ne, promene
promjena se ipak dogodila. Kako da ne? Kako da ne da se dogodila? Ta promjena bukvalno malte ne bila fizički opipljiva na ulici među tim građanima. Ali gde je sada? Imalo je 70.000 ljudi, sad ih ima 2 ili 3. Pa naravno, zato što ljudima prvo umore se, dosadim, imamo druge obaveze i ja sam prestao da idem na proteste posle, ne znam, nekoliko nedelja, jer imam ja druge svoje obaveze i ne mogu ja sad tu da, znaš, drugačije su okolnosti. Kada je bilo 96. kada je Milošević pokrao one silne lokalne izbore, pa su bile svakodnevne šetnje i blokade u Kolarčevoj, sećaš se, to su bile druge okolnosti, ali to su bile okolnosti da ti je neko ukrao nešto tvoje. Dakle, treba doći do nekih izbora pa da vidimo kako će oni proći. A zar nije ovo još gore? Ovo je bila tačka prelomna, taj 3. i 4. i 5. maj. A ne znam, ja mislim da smo mi nekako građani oguglali na mnoge prelomne tačke i onda kad misliš da ne može dalje od ovoga, da je ovo crvena linija, pa vidiš da ipak može dalje. Da li smo toliko, kako da kažem, atrofirani, umrtvljeni ili nešto drugo, ne znam, ali hoću da istaknem dobru stvar, a to je upravo ta energija koju si ti pomenula. To je ono što smo osjetili tada među građanima i iznenadili se, malte ne, gle koliko ima ljudi spremnih da izađu, da kažu da im nešto smeta ovom društvu, i starih i pre svega mladih, jer često to nekako apostrofiramo kako mladi gledaju samo svoje dupe. Kad njima treba nešto, onda će oni da izađu. Ako je za njihove ispite, ako je za njihovo školovanje, tek će onda. Nemaju osjećaj potrebe da zbog šire slike nešto rade. E pa tu se pokazalo da imaju potrebu. Imaju potrebu i bilo je divno vidjeti toliko baš klinaca. Podsjetili smo se i mi kad smo bili klinci, kad smo mi bili ti klinci na ulicama. Tako da ima mladih, ima starih, ima finog sveta koji je spreman kad treba da izađe, da kaže ako treba da zaokruži šta treba. Tako da mene to greje mi dušu, ta svetina. Da, silna. Kažeš tiha snaga. E sada, da li misliš da ta tiha snaga koja je bila očigledna početkom maja može da donese neke promene? Jer često smo također čuli, pa ne, mi smo ovde zato što više doteralo cara do duvara, ne može više ovako, da. Ali mi nećemo poziciju, mi nećemo politiku, pa, mi nećemo ovo. Pa da, da. Može donese neke promene i to... Kako njih ubediti? I na kome je to? Kako ubediti ljude da to što žive na taj i taj način, da su odgovorni? To je problem, jer trebalo bi da ih ubedi opozicija, znaš. A onda mi vidimo i u opoziciji neslogu, mada opet ova opozicija koja je tu bila okupljena oko protesta Srbija protiv nasilja, mi tu vidimo ipak u njihovoj različitosti neku slogu. Ja također mislim da većina ljudi koji je izašla na taj protest nije izašla iz političkih razloga, već iz suštinskih razloga. Ne ideoloških, nego suštinskih potrebe da se kaže, da se vikne, ovde nešto nije dobro i ja brinem za moju budućnost i budućnost moje dece, jer hoću da mi deca ostanu u ovoj zemlji i ja to ne mogu da formulišem i da svrstam na neku političku policu, ali mogu da svrstam u neophodnost da kažem dosta. E, kako to sada objediniti, tu potrebu ljudi politički, ja to ne znam, nisam hvala Bogu političar i ne zanima me naročito, prosto mi posmatramo ono što se dešava. Često se kaže opozicija proćerdala energiju naroda, ja ne mislim da je proćerdala išta opozicija i oni ljudi rade maksimalno koliko mogu u svom domenu, sputani, kako da kažem, da prostiš, zagovnani kontinuirano već godinama, tako da imam razumevanja i za njih, što ne kaže da ih nećemo zezati na prvi pomen novih gluposti, vrati Facebook stranicu. Alo, ljudi, uozbiljite se. Da, ostavke zbog Facebook stranice. To su bili naslovi. Znači, bukvalno Monty Python. Da. E, i za kraj da spomenemo nešto izuzetno važno, izuzetno posjećeno u prethodna 2 puta, tako da se nadamo da će tako biti i 26. septembra u MTS dvorani. Kesićeve priče i pesme. I ti kažeš, molim vas, ljudi, dođite, jer je meni toliko lepo kad vas vidim u tolikom broju, tako da dođite da meni bude lepo. Je li to po? Pa jeste, zato što ja nekako iskreno nastupam i u našoj emisiji koju radim sa svojim kolegama iz Newsneta i sa Aletom Saničaninim. Isto tako iskreno nastupam i u svojoj priredbi. Dakle, meni je najveća motivacija na toj sceni da meni bude lepo. Ako meni bude lepo, bit će i ljudima. A meni je lepo ako bude puna sala, jer je zaista spektakularno izgleda. Ja nisam glumac, nisam ja to nešto mnogo puta ni doživeo. Da, jesam govorio na protestu da ogromna masa ljudi te sluša. Ali to je divno. Nevena, to je divno iskustvo.
iskustvo, jer ti osjećaš njihovu energiju, osjećaš da oni žele da te čuju. Onda još kad kažeš nešto zanimljivo ili smešno, pa se nasmeju, pa vidiš njihove radosna lica, ima i baka, i deka, i dece. To je divan osjećaj, moli vas da napune u velikom broju salu. Jer oba puta je bio pun dom sindikata. Ko smen da ne dođe? 26. septembra. Pa publici je u interesu da meni bude dobro. Naravno. To je treba da im ključno njihovim životima. Ja mislim da je to ključni njihov motiv koji treba biti zadovoljen. Pa dobro, vidim da si se ipak vratio u formu. Evo, ja kao gledalac mogu da ocenim i kao kolega. Neće ti biti teško od septembra. Da, i što sam pročitala, da si zahvalan ovoga leta i hrvatskom i crnogorskom primorju na dobrodošlici. Znači, imaš potpuno drugačije iskustvo od Sergeja Trifunovića. Pa zato što nema Mileta. Misliš da je Mile kriv? Pa ne. Nedužni Mile. Evo, vidiš šta je problem. Dakle, Sergej se izjavljuje tim povodom i na Twitteru i ovako i čujemo. A niko ne pita Mileta. Kako je Mile tu sa Sergejem? Šta Mile ima da kaže o svemu? Mile je jedan divan pas. Jedini je problem što kad god vidim Sergija i Milita, Sergej isti, a Mile sve veći i veći. Pa veži kuće, čoveč. Nemam šta da kažem o tome, osim da to je Sergej. Mislim da smo svi imali taj komentar. Pokušali smo da ga ugostimo. Obećao je, dogovor je bio da ga jedno jutro probudim u 7 sati i da će biti ovde u 8, ali kao što ti reče, to je Sergej. Da, pazi, ako ti ugostiš Sergija, on će dovesti Mileta. A Mile, kako prođe ovde iza kamera, na ovim praktičnim kablima, kamera se zatrese. Jer to je ko tele, ogroman je. Tako da će non stop da ti kadar ljulja ako Mile bude prolazio, a prolazi će, verujem. Da. Ne moram da brinem o tome pošto se uspavao i tako da... Da li je moguće? Uspavao se? Zamisli se. Ko bi rekao? Ko bi rekao tako nešto od Sergeja? E pa hvala ti mnogo, lepo te je videti i ovde u studiju, a nadamo se, dakle, i od subote. Bio je to Zoran Kesić. Moramo da završavamo emisiju. Dosta je bilo. Dosta je bilo. Od subote gledat ćemo Zorana Kesića, naravno, na Novoj S. Njegov tim Newsnet pravi emisije kakve volimo da gledamo.